Težak njemački, pa ne možeš ove riječ da zapamtiš jebo i njihov otac. Jo, vidi, Rajder i gumica, ajde ovo ima sad. Bleištiftaš. Šipta. O, šejma. Šta radiš? Evo, malo učimo, a njemački sutra mi končuo lijebe. Pa što te pitam? Pogod pokušao. Kak se kaže olovka? Olovka. I tako dođeš. Ljubitica leti. Gle. Odletla. Vidi, ima li. Bleištift. Haj, dobro. Kako se kaže lenijar? Lenijar. Da. Ti nastavnik iz te. Jel poletla? Lanijar. Haj, pregledat ću ti kroz prst. Kako se kaže... Vidi. Kako se kaže čaj? Čaj. Tira. Čumbala tira. Nešto T-E-E. T-E-E se kaže. Pa kako se kaže pivo? Aj pivo. Pitaj. Pivo. Što ti gore paučine jebute fito. Bijar. Nije bijar. Šta je bijar? Bijar. Šta je to? Nije bijar. Bijar. Šta je to? Joj, brijar. Nije. Tako si rekao, šta to znači? Bijar. Pivo. Pa ajde, ako je to pivo, da mi idi donesi. Ej, sad da ti donesem u pokaju. Gotovi. Nemo to sad donesem. Joj, se baš škola naporna, neću ići mjesec dana, ne možeš te, moraš ujutro ustati, moraš svaki dan umpat, ne možeš u nju. Više, ne možeš u nju. Joj, izda sam. Šta ima? Evo, ništa, kod tebe. Evo ništa, došao iz škole. Kad si ti došao? Joj, skoro smario se ba. Jo, da stvarno. Više neću ići godinu dana. Ajde. Šta tu ti radiš? A ništa, evo moram učiti matematiku sutra pitat, da ne dobijem još jednu jedinicu. Ne znaš ništa? Pa et, nako. Pa koliko je 3 puta 3? 2. Jo, nije tačno. Setka. 6. Jest. Ajde kada je 6. Pa da, 50.000 radi. Vidiš da je 6. Vidiš da je da? 6. Ja sam kad ga obrneš na opako. Joj. Aj koliko 2 puta 2? Ne možeš to digiti, to se ne smije. 22. Pa ovo ima na digitron tako piše. Još kad pomnožiš od 10 i dodaš 2. Hajdi, koliko je 1 plus 1? Da pa ti neke teške zadatke postaviš. Koliko? Mislim stvarno da učiti. Ja, jesi ti... Vicino je. Jao, dragi, jesam njemački do sada, ne možeš ove riječi. Bleištifta. Šta je ovo? Aluka. Rajdara, gum. Šta tu radiš? Uči. Jesi šta me učio? Jesam. Hajde da te pitam.
Pojď. Špionac. Ja nisam recimo. Kak se kaže? Kaša od jabuke. Kaša od jabuke. Vidi, ptica leti. Ja poletla. Ono, Halo, kako ste? Jeste dobro? Aj sad ti nešto. Šta ima, kako si?